Evo, danas smo svjedoci da u opštini Babušnici imamo poveći broj infrastrukturnih radova. Prvo bih rekao da smo upravo je završena Karađorđeva ulica, u pitanju donacije od strane Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Vrednost je negde oko 20 miliona, a upravo se radi i prva faza uređenja centra grada, vrednost negde oko 20 miliona. Takođe, potpisali smo i uveli izvođača u izgradnju druge faze, takođe uređenja centra grada, takođe vrednost nekde preko 20 i nešto miliona. Tako da, svako ko dođe u Babušnicu može da vidi da Babušnica najzad menja svoj izgled, što je za sve nas koji tamo živimo jako pozitivno. Takođe od projekata, kada je u pitanju projekata energetske efikasnosti, tu nam je projekat prošao i tu u pitanju su 100% bespovratna sredstva koje je obezbedila opština Babušnica za izradu energetskog omotača, a u pitanju zgrada opštine, gde imamo upravo sada majstori, odnosno radnici tog preduzeća koje je dobilo posao na tenderu, su takođe aktivni i upravo u ovom trenutku se izvode radovi na samoj zgradi opštine. Takođe bih spomenuo da je u toku je i velika javna nabavka za uređenje starog prostora igrališta koje se nalazi u centru Babušnice. Radi se o jednom izuzetno prelepom prostoru koji je već podužen iz godina ovako napušten. I takođe se radi o jednom parkovskom lepom uređenju sa lepom letnjom pozornicom i ja se nadam da tu neće biti nekih problema, da ćemo već po isteku u narednih 5-6 dana isteku ove velike javne nabavke i ukoliko sve prođe bez nekih žalbi, da ćemo i tu uvesti izvođača u posao i nadam se da će do kraja godine biti završen i veliki taj infrastrukturni projekat. Takođe, moram da spomenem i poveći broj ulica koje pripremamo za izgradnju toku ove godine. Radi se o jednom paketu između 8 i 12 ulica. Sve zavisi od projekata i sve one dokumentacije, imovinskih odnosa. Ukoliko sve to pročistimo, ja se nadam da ćemo napraviti i tu jednu veliku javnu nabavku od nekih 12 ulica, a kada sve to saberemo, opština Babušnica, Boga mi, ove godine imaće velike investicije, vrednost je negde oko 2 miliona eura, što u zadnjih 50 godina nije imala. Posebno mi je zadovoljstvo, naročito da poveća sredstva je obezbedila sama opština Babušnica iz svog budžeta, a nadam se da ćemo upravo i u toku ove godine, učešćem na raznim konkursima koji će biti objavljeni, opština obezbediti dodatna sredstva. Tu bih samo spomenuo, kada je u pitanju evropski progres, uređenje pijačnog prostora, što je bila danas i jedna od tema, kada je u pitanju veterinarska inspekcija, jer i opština Babušnica ima tu niz manjkavosti, ali zahvaljujući evropskom progresu, nama je već projekat za projektovanje i uređenje tog prostora prošao, obezbedili smo sredstva, a nadam se da ćemo kasnije opet u saradnju sa evropskim progresom i javljim na konkursu obezbediti tih nekih oko 300.000 eura gde ćemo urediti i taj pijačni prostor.